Kažete mi da ste napisali pismo premijeru i predsjedniku. Da li oni uvažavaju vaše mišljenje? Šta mislite? Ja mislim da ozbiljan političar mora da uvažava mišljenje svakoga, pogotovo nekoga ko je toliko puta bio u pravu do sada kao što sam to ja i znam da razmišljaju. A ko vam kaže da ste bili u pravu, gospodine Jovanović? Na čemu počiva to vaše ubeđenje da ste baš vi bili u pravu? Kada sam, na primjer, rekao da je Koštunica novi Milošević 2003. Je li to? Da. Ko vam je to rekao da ste u pravu? Pa to danas misli 90% Srbije. Vidjet ćemo, gospodine Jovanović, što će na izborima. To je pravi parametar. Neko će glasati upravo zbog toga za Koštunicu, što traži novog Miloševića. Neko će ga osuditi. Pa zar nisu njegovi glavni politički argumenti u ovom trenutku Miloševićevi? Rezolucija 1244, bratstvo sa Rusijom, treći svet. Da li sam ja napustio Demokratsku stranku zbog toga što sam mislio da je politika kohabitacije ili čak otvorene koalicije zapravo tragedija za čitavu zemlju? Da li sam bio u pravu kada sam rekao kako će se završiti taj kosovski debakl za koji su se opredelili zajedno Tadić, Nikolić i Koštunica, skrivajući se i bežeći od odgovornosti koja ih je obavezivala da društvu kažu istinu, a da onda ponude razumno i racionalno rešenje? Ne bih da sam ironična, ali za vas kažu da ste američki čovjek, pa ste možda unapred znali. Ja, pa dobro, okej, sad ne znam šta to... Od kada datira netrpeljivost između vas i Demokratske stranke? I da li je to ideološki, politički ili lični otklon? Nema nikakve lične netrpeljivosti, čak nema ni političke. O ideologiji mi je teško da pričam, pošto ne znam šta je ideologija Demokratske stranke. Pa bili ste u Demokratskoj stranci? Jesam, ali te stranke više nema i to je da svakome jasno. Kako nema? Pa nema je. A da li je netrpeljivost? Postoji nešto kako ne morate zvati netrpeljivost? Je li to postoji između vas i predsjednika Borisa Tadića ili između stranke? Osnov za netrpeljivost je postojanje nekih ličnih odnosa i razmimoilaženja. Toga nema, zaista. Ko će pre popustiti posle izbora kada se budu pravile koalicije? Ali ne može se... Politika je kompromis, to se slažete sa mnom, verujem. Ne. Ne? Ne, ne slažem se sa vama. Dobro. Ne znam šta da znači to. To u prevodu, to u srpskoj verziji znači buvlja pijaca. Za mene nije to politika. Ko je kome preko potrebe? A kakav kompromis imamo mi sad pravo da napravimo? Oko čega da napravimo kompromis? Kada se bude pravila vlada. A ne može se biti do pola trudan. Znači, mi smo kompromise napravili na početku. Kada smo rekli šta je ono što želimo. I pružamo društvu priliku da se izjasni. Ali nemojte da očekivati od mene. Znači, nemojte očekivati od mene i od Liberalno-demokratske partije da se posle izbora ponaša drugačije nego pre izbora. Ja ne verujem u reformski potencijal dinamičnog Dačića i Palme. A mogu li se oni promeniti, gospodine Jovanović? Zašto bih menjao? Mi treba da pobedimo, a ne da nekoga menjamo. A kako da promenimo? Pa vi hoćete da promenite sistem vrednosti u zemlji, da menjate... Sa ljudima. Pa i Dačić i Palma su ljudi. Možda i oni mogu da promene svoj sistem vrednosti. Zbog čega sumnjate u to? Zbog čega sumnjate? Zbog zdravog razuma. Eto, na primjer, mislim da je to dovoljno. Dobro. Da svako u ovoj zemlji razume o čemu se tu zapravo radi kada neko kaže na početku kampanje pravit ćemo vladu sa bilo kim samo da imamo 126. Da svako zna šta to znači. Pa ta vlada će biti razlupani orkestar kao i sve prethodne vlade u Srbiji posle Zorana Đinđića. Hajde da pravimo reformsku vladu koja će promeniti sistem. Pa da tražimo podršku od građana. Pa da stanemo pred njih. Pa da kažemo ok, verovali smo. Ja ne krivim Tadića za ono što se desilo na Kosovu. Ja mislim da on nije za to odgovoran. Čak ni Koštunica. To je odgovornost radikala. To je odgovornost socijalista. To je odgovornost onih koji su nama predali razbijenu zemlju 2000. godine. A koliko odgovornosti imaju strani svetski moćnici? Zašto? Za kosovski slučaj. Odgovornost je isključivo na našoj strani, jer mi nismo uspeli da objasnimo na pravi način svoje interese. Koga da optužimo? Clintona da optužimo? Pa nije Clinton 89. godine to uradio. Koga da optužimo za sve propuste koje smo počinili u prošlosti? Mi možemo da tragamo za izgovorima i tačno je da postoji ta doza nerazumevanja sa svetom, koji se ponaša u skladu sa svojim interesima. Vi ste pomenuli Hrvatsku, možemo i druge zemlje da pomenemo, ali vlade tih zemalja vode računa o svom interesu, a mi moramo da razmislimo zbog čega. Tradicionalni saveznici ove zemlje, oni kojima smo dizali spomenike u ovoj zemlji, naši istorijski prijatelji, kako su mi došli od toga da oni više razumevanja imaju za nekog drugog nego za nas? Da mogu da veruju da će svoje interese u većoj meri ostvariti kroz partnerstvo sa nekim drugim, a ne sa nama. Mi možemo da se ljutimo, ali ja vam ponavljam, nije ogledalo krivo.
za ono što se u njemu vidi. Jako smo se loše ponašali, neodgovorni smo bili jedni prema drugima i u ovom trenutku kada pričate o kompromisima, onda je za mene taj kompromis napravljen na početku. A imate li vi moralnu odgovornost da vi kao mala stranka naspram Demokratske stranke uslovljavate njih eventualno oko koalicije? Da vam kažem nešto, kada je Demokratska stranka ušla u izbore 2000. godine imala je 1%. Kada je Demokratska stranka kandidovala Zorana Đinđića za predsjednika vlade imala je 4%. Ja mislim da smo mi stranka koja se sjajno razvija, da mi vodimo političku borbu sa najmonstruoznijim sistemom u Evropi u ovom trenutku, jer je Srbija zapravo danas izraz svega onog lošeg što je uništilo bivšu Jugoslaviju i što više nema gde da ode, osim da se ovde ukopa i vodi taj večiti rat protiv onih koji doživljava pretnjom, a to su svi mi koji bi hteli... Vi se stalno vraćate na ratove i na prošlosti, a ja bih ipak da pričamo o budućnosti. Pa naravno, ali bez toga ne možemo da pričamo. Pošto je sada tema velika i mala stranka, onda vam ja kažem da su mi mnogo veća stranka nego što bi to želeli mnogi oko nas i da i ovolike kolike smo više ne mogu da nas podnesu. A ucenama se ne radi, mi nikog nećemo ucenjivati. Zašto bi nekog ucenjivali? To radi Koštunica. Znaju se pravila. Stranka koja bude imala najviše glasova imaće pravo da kandiduje čoveka za predsjednika vlade. Mi smo predlagali prilikom pisanja zakona o predsjedniku i usvajanju u Skupštini, predlagali smo član zakona koji bi obavezao predsjednika da mandat za formiranje vlade da on predstavniku one stranke koje donese 126 potpisa. I to je bilo vrlo jasno. Ovako Tadić ima manevarski prostor, može dati mandat predstavniku stranke koji će imati najviše glasova, može dati mandat predstavniku stranke koji će ga uveriti da može da formira vladu nakon konsultacija koje će se obaviti. Ono što nikad mi nećemo raditi, nećemo saplitati Demokratsku stranku, nećemo ucenjivati nikoga, ali isto tako mi imamo veliku obavezu prema ljudima koji za nas glasaju. I to mora da razume svako ko želi da razgovara sa Liberalno-demokratskom partijom. Da mi nismo vlasnici tih ljudi, da je njihov glas u nas, njihova investicija u jedan politički posao, da smo se mi oko tog posla u ovoj kampanji dogovorili. Dogovorili se oko ustavne reforme zemlje, oko vraćanja nadležnosti Vojvodini, ne samo titula, nego jasnih prava, o odgovornosti koje ta prava prate, o izvršnoj, sudskoj, zakonodavnoj vlasti, o izvornim prihodima. Skoro kao i Čanak. Velika je razlika. Velika je razlika jer je Nenad uz puno poštovanje za sve ono što je on u prošlosti uradio, Nenad se razlikuje u dve bitne tačke od nas, suštinski. Prva, što je on u koaliciji koja ne deli njegove stavove. Kako to da se vi niste izborili ili da ste se zapravo dogovorili da idete u koaliciji na pokrajinskom nivou? Ako mi dozvolite, rekao sam da postoje dve tačke kojima se mi razmilazimo. Prva je ta činjenica da je on u koaliciji koja mu ne omogućava da ostvari tu svoju politiku. I druga tačka u kojoj se mi razlikujemo njegovo uverenje da interese Vojvodine mogu zastupati samo regionalne stranke. Ja mislim da Vojvodina nije propala samo od sebe, nego da je to posljedica jedne politike koja je kreirana na nekom drugom mjestu, da se ta politika može menjati tako što će se menjati u čitavoj Srbiji. To su velike razlike i ja želim Vojvodinu bez granica, a ne Vojvodinu koja će misliti da je sama sebi dovoljna. Jer na svakom koraku vidim da to nije tako i na svakom koraku suočen s tom visokom cenom jednog zatvorenog društva, što je zapravo posljedica te izolacije u kojoj je Milošević gurnuo Vojvodinu. Verujem da pratite gde su vaši birači, u kojim su to gradovima, da li je to Vojvodina, Srbija, pa gde su? Evo, recimo, ne znam da li ćete se iznenaditi kada vam kažem da smo dobili isti procent glasova na izborima, na predsjedničkim izborima u Novom Sadu. Dobro. I, na primjer, u Kuršumliji na kosovskoj granici. Da smo dobili gotovo isti procenat glasova u Subotici, gde je za nas glasalo 6.500 ljudi i u Novom Pazaru gde je glasalo 7.500 ljudi. Da li je to dovoljno da uđete u parlament? Naravno da je to dovoljno, apsolutno da. Bavite se istraživanjima, imate podatke? Pa to imaju svi. Dobro. Kako ste shvatili,